Moje ime je Marija Krstić i ja sam generalna direktorka kompanije GlaxoSmithKline za Srbiju i Crnu Goru. GlaxoSmithKline je globalna farmaceutska kompanija koja je posvećena istraživanju i razvoju inovativnih lekova i vakcina koji imaju za cilj da unaprede kvalitet života ljudi. Naša misija je da pomognemo ljudima da čine više, osjećaju se bolje i žive duže. Postoje mnoge zablude u vezi vakcina i lekova i tu sam da odgovorim na sva vaša pitanja ukoliko je potrebno. Moja poruka ka vama je da ulažete u sebe, da stičete nova znanja i veštine i da prihvatate nova iskustva, jer je to jedini način da se lično i profesionalno razvijate. Ja sam kod Truli alumni.